Već nekoliko nedelja je u žiži domaće javnosti. Svaka njegova objava na Twitteru se dugo komentariše, a pravu pometnju je izazvala fotografija koju je objavio sa stručnim štabom košarkaškog kluba Partizan. Ovim, ali i drugim aktualnim temama, razgovarajući sa liderom Pokreta slobodnih građana, Sergejom Trifunovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li da počnemo od te najnovije informacije koje je, eto, podigla opet buru i nekako, kao što sam rekla, već nedeljama se ne stišava oko toga. Uvek ste pod lupom javnosti, šta god da uradite. Da li je... Zavisi što podrazumujete pod javnošću. Dobro, ali evo, ajde da komentarišemo ovu fotografiju. Pa, vrlo jednostavno. Moji prijatelji, očigledno sad i bivši, Nikola Lončar, Todorić, dakle, Šćepa, omiljeni košarkaša mog dragog tima, i novi trener Andrea Trinkieri ulazi u Malo Slaviju. I tu sedimo, ne znam, neka ekipa. Ja vidimši drage ljude, skočim i izgledim se sa svima. Sa nekima sam dugo sedao po kafanama i sretao se po sportskim stadionima. I oni se meni obradovaše, kažem, evo, Jerko je divni čovjek. Nisam bio na utakmici, ne znam, sigurno 5-6 godina. Jer su me otrali, svim. I rekao, gledam, rekao, Trinkierija i vratio bi se ponovo. I to uzlika mi s namerom dokačim. Lončar posle 2 minuta kaže, dođi, molim te. I sad već to mene počinje da vređa, tamo što je ta situacija u kojoj neko ko je moj prijatelj, koga znam toliko dugo, koji se tu na nekoj funkciji u klubu za koju ja kao navijam, mislim, kao, to su rekli oni. Najstrašnije što su rekli u tom sramnom saopštenju koje, što kaže jedan moj prijatelj, da smo osvojili Eurokup, sačekalo bi 9 ujutru, a ne bi izdali ga u jedan, brže, bolje, da se neko je. I tako da moja navodna ljubav prema Partizanu piše. I to je užasno, to je, kako bih rekao, to je užasno uvredljivo, to je nekako nisko, to je jezivo. Jezivo je da uopšte tužni Nikola Lončar mora da bude u toj situaciji. Jedino je da, tužno je da mora da se samo cenzuriše i on, i moj prijatelj Todorić, još jedan čovjek čime neće pomenuti iz velikog poštovanja, i da slušam kako Lončar govori takve stvari, da oni gledaju tanjer i da niko ništa ne kaže. Mislim, to je onako malo tu, mislim, nenormalna je situacija, jeziva. Oni su se navijači digli, rekli su svašta. Tako da, oni su me zvali na utakmicu, ja sam prosto rekao da neću pravim nikakvu predstavu dolaženja na utakmicu. Nisam 5 godina ušao u halu zbog milion i jedne stvari, a nema razloga sad to da radim. Mislim, da vam se napisao kako me radovalo što će ovaj čovjek da me vrati na utakmice. Sportom. Jer sve što je ne sport me otrlo. Tako da nema razloga da se vraćam zbog nesportskih stvari da se ponovno vraćam. Međutim, osim što ste objavili da ćete ipak nastaviti da navijate za Liverpool, Gorčin Stojanović je u Listu danas napisao upravo da su Zvezda i Partizan političke organizacije koje se bave sportom. Tako je. To je bilo tačno. Slažete se sa tim? Pa, ja sam rekao nešto tipa, citirao sam Džonija Štulića da neću doći zato što u halu, zato što ne sviram na okupiranim teritorijama. Jesu. Terzić, koji je došao direktno sa Potrnice iz izbjeglišta od 2,5 godine, koji vodi Zvezdu, kaže mi da je prijatelj da navijaš za Zvezdu. Terzić bi smenio ceo stručni štab i zabranio Duletu Saviću prilazak stadionu zbog uloga u filmu Munje. Tako da to vjerojatno izgleda tako. To bi vjerojatno izgledalo tako. Da. Pošto je... I sad najgore što je to izazvalo svađu na društvenim mrežama između Partizanovaca i Zvezdaša tipa ko je više režimski klub. Što je najstrašnije. Oba su kluba režimska. Oba su kluba okupirana. To je potpuno, kako bih rekao, somnobolna rasprava. Sad kreće kroz istoriju ko vi ste bili, vas je osnovao, ne znam, ono je osnovao Krcu, ono je osnovala vojska, pa onda... Mislim, to su sve takve gluposti. Trenutno su to dva režimska kluba koja se bave, između ostalog, ponekad bave i sportom. Ono što jeste aktualno jeste, rekli ste malo pre dok niste seli, dok se nisu uključile kamere, da žurite na potpisivanje ugovora, odnosno dogovora sa Narodom. Svi želimo da saznamo, vi ćete takođe učestvovati u tome. Pa mi ćemo učestvati u tome, ja... Mislim na Pokret slobodnih građana. Naravno, ja kad kažem, mi ćemo učestvati u tome, da, hoćemo, učestvat ćemo. Taj sporazum, ugovor sa
zapravo ne znam da li je to sporazum s narodom ili ugovor sa građanima, jer sad tu je formulacija narod je malo anahrona, pa se koristilo za vreme Obrenovića i Karađorđevića, malo vučeno nešto drugo. A građani, sad da li će se seljak osjetiti građanima? Seljak je vratno bi trebalo bude najbitniji građanin. Sad da li je seljak svako živi na selu? Ili je poljoprivrednik? Sad to su formulacije koje su nedavno, ali nije bitno. I taj ugovor, odnosno sporazum, nije baš savršen. Čini mi se da nije završeno ono što sam ja insistirao na prvom sastanku, da on nikada nema tu konačnu formu, da nego stalo može da se dodaje koji amandman, valjda bi narod trebao da kaže koju o tom ugovoru, odnosno sporazumu, odnosno građani. I šta piše u tom ugovoru, odnosno dogovoru? Pa piše svašta, piše naravno tačke koje su nužne, to su recimo uslovi za fer i slobodne izbore. Dobro. Slobode medije i tako dalje. Znači sve ono što ova vlast je prigrlila, pa ne da. Dakle, Vučić ako sad raspiše izbore, verovatno hoće, te izbore apsolutno treba bojkotovati i niko normalno da te treba da izađe na nameštene izbore gde će Dijana Hrkalović sa specijalnim timom policije da ulazi u bilo koje mesto i hapsi ljude iz opozicije, trpava ih u crne kombije, u malim mestima, to grozno izgleda, kada letite sa 9 crnih kombija. To je klasična zloupotreba države, sistema, institucija. Dok bude glasao baš Čukuneda koji ima 165 godina i mrtav je već 80 i njegovih 8000 vršnjaka, sve to ne smije da se toleriše u tom smislu. Dok opozicija sedi u skupštini, nema razloga. Vi ste izjavili da se nećete priključiti Savezu za Srbiju, nećete biti na zajedničkoj listi, ali učestvujete u dogovoru sa narodom. Apsolutno, mi ćemo sad i potpisati ovaj sporazum sa narodom. Juče su čuli razne mišljenja kod nas, tipa šta mi, to ugovor sa narodom zapravo služi da bivše igrače vlasti obaveže na drugačije poslovanje od onog koje su imali. A mi kao nismo nikad bili u vlasti. Ja kažem, čekajte, ni Dveri nisu bili u vlasti. Ni, ne daj ima Beograd nikad nije bio u vlasti. Ali se treba se obavežimo na neki, kako bih rekao, to je akt dobre volje, a pritom nemamo namjeru da budemo party breakeri u opoziciji, da protivimo namjeru da se ujedinjamo na sve moguće načine. Tako da ćemo apsolutno potpisati ugovor. Iako su dosta njegovih, kažem, nije savršen, nije završen, rađen je 4 nedelje. Sad ja ne znam čemu to neka žurba, pošto će ovo da traje, pa će da traje. Ali mislim da ga treba raditi što detaljnije. Ali pogotovo ti, ali kažem, složili smo se na jednom sastanku da da je on nacrt sporazuma i da će se stalno dopunjivati. E, upravo sam to htjela da pitam. Dakle, ima mjesto za još nove ideje i treba da se menja, je li tako? To se jedin njima rekao da treba potrebe da žurimo. Mi scenariju za film pišemo godinu dana. Pa ne. Da ne može tako ozbiljna stvar kao što je ugovor da se piše 4 nedelje, naravno. Idete danas da potpišete taj... Idem evo odmah da potpišem. Dobro. Želim da vas pitam, SNS je krenula u kampanju, kako to komentarišete? Budućnost Srbije se zove? Živi bili. Živi bili. Međutim, ono što jeste aktualno jeste da su Đilas i Jeremić u Briselu, a da su svetski mediji počeli da izveštavaju o protestima. Počeli su uveliko da izveštavaju, pa mislim, ja sam već dao nekoliko intervjua za BBC i za... dao sam za New York Times i za još više ne znam šta. Šta ste im rekli? Svašta. Gledat ćete me New York Times. Tako da, da, počeli su uveliko. Podost. Da li vam je to ohrabrujuće? Što više. Ali vama to ohrabrujuće? Ja vas pitam. Ili idete na proteste? Idem. Pa to. Ne bradi sa svima nama. Nema to vama nama. Mi smo svi, mi smo sad ovde narod, taj narod. Aha, dobro. Svakako... Nekad bi pitanje, kad mi ne kaže, jel šta misliš, hoće ovo da vam uspe? Rekao, šta sad, mi smo neka ekipa koja je kiseli kupus, a ti, desi, hoće da vam uspe, hoće ovo uspe? Moram da vas pitam, kandidatura je bila vaša ideja za kandidatura za lidera pokreta slobodnih građana? Da, kao što sam rekao, sve glupe ideje su uglavnom moje ideje. Zašto mislite sad da je glup? Sada ste ipak lider. Što mi čestite da povodim to? Čestite. Treba mi izviti sam čestite. Mislite da je toliko odgovorna funkcija da... Nije to što funkcija, to je... U nekom smisli jeste funkcija. Ja sam se stavio u funkciju nečega.
stavili ste se u funkciju i sada ste na raspolaganju. Kakvi su dalji koraci? Sad sam u radu. U radu ste. Pa i na raspolaganju sam. I kako vam sada to izgleda? Pa razno, super, ne, sve sad terim. Kako bih rekla, da li ste očekivali da ćete imati više ili manje posla? Koliko je odgovoran? Očekivao sam da ću imati užasno mnogo posla kao što imam. Imate. Dobro. Šta će se u pokretu slobodnih građana... Nemojte mi ta tabla i na pitanje. Dobro. Svašta će se. Radim 6-7 stvari isto vreme. Vrlo su bitni ljudi, kadrovi, dogovor, jučitveni predsjed. Svašta to ima? Pa recite nam. Neću da vam kažem. Zašto? Zašto mi radimo neke stvari unutra koje ne morate sve sada znati. Dobro. A kada možemo da saznamo? Šta znači, čuo, sve su ne spasili. Da li to znači da se spremio neke iznenađenja? Pa nije, nego prosto ne mora sve da se zna. Dakle, deo vašeg, se drži u tajnosti deo vašeg... Ne, nego, kako bih rekao, to su neke unutrašnje kućne stvari, koje su vrlo regularne. Znači, peremo sudove, čistimo podove, peremo tepihe, veš, osnijamo lokalni odbor u Gornjem Milanovcu, osnijamo lokalni odbor u Ćupri, osnijamo lokalni odbor u Brusu, osnijamo lokalni odbor u još jednom mestu koje neću kaži da što ga još uvijek dogovaramo, nije sigurno. Kako bih rekao, ljudi, novi ljudi, se sedite u kola, odete tamo, upoznate te ljude, dođe njih 10-15, imaju problem. Konkretno recimo u Brusu, postoji predsjednik, gradonačelnik koji je i silovatelj. Pa je sad silovao ženu koja ima, znate koliko je Brus? Malo veći od ovog vašeg stola. Da mi razumete, to je mali grad. Sad on, žena ima frizerski salon, on ostavi njenog muža bez posla, nju ucenjuje, dolaze s ortacima koji su prebili Borka Stefanovića šipkom. To je, kako bih rekao, divlji zapad. I njemu se sudi i doveo je svoje, kako bih rekla, pristalice da mu pruže podršku na sudu. Znate, evo polako, Vučić je počeo polako da ode, ovog je sad u Grodskoj skino, ali... Dragoljuba Simonovića? Pa da, ali to je, kako bih rekao, i dalje optužba za paljenje auta. Babić je vozač izašao već iz zatvora. Branit će se slobode. Razumete mu? Babić nije ni u varijanti da bude suđen na bilo koji način. Ali Vučko će polako početi da ode jednog, pa mislim, i od kuće morati da to kada ga pritisne javnost da pusti. Ne može držiš silovatelja na vlasti, znači. Znači kao što je ti silovatelj. A ne znam, Bogdan Laban u Subodici, koji još uvek na funkciji, posle svega što postoji. To tako ne može. Kako komentarišete vešala na protestima i to što će se osumnjičenom biti u pritvoru do 30 dana, a da se vozač, Babićev vozač, brani sa slobode? Pa eto, to on dovoljno govori gde smo. To dovoljno govori. Bjelogrlić je izjavio neka koja rezerviše još mesto... Je li Bjelogrlić nešto izjavio? E, Bogu, fala, neke, i on nešto rekao. Ček da uslikamo. Evo, izjavio je, apropo izjave Nikole Koja, da ukoliko protesti ne uspeju, da će i on otići iz zemlje. Pa, Dragane, ne može tako. To znači da će možda i Bjelogrlić. Jedan put ti bi odlazi, dođi da se borimo, pa onda idi posle kad baš kada ako izgubimo, onda... Nije, Bjela je fajter, teško da će. Ali lepo da se oglasio. Dobro. To smatrate kao podrškom? Čega? Protestima. Kako vi to smatrate? Da li smatrate... Kako vi to smatrate? Ne, ja vas pitam. Ja pitam i ja vas. Ja ne znam šta je on hteo da kaže, ali prepostavljam da ga vi poznajete bolje. Što mislite da je hteo da kaže? Ja vas pitam. A, dobro, to pitah ja vas. Dobro, eto, možemo da pomenemo i naravno umetnike, vašu branšu, odnosno glumci su ti koji su ove proteste možda i, kako bih rekla, zapušteni. Žalostno što je tako, moram da biti. Zbog čega? Pa zato što glumci nisu naj... Glumci u suštini negdje ne bi trebali da budu najelitniji deo ovog naroda. Najbruntovniji deo ovog naroda. Znaš, u Nemačkoj 1968. to nisu bili glumci, su nego studenti filozofije i tako kod nas su glumci. Nekako, gde su profesori, gde su studenti? Profesori su se pridružili sada. Pa dobro, u redu pridružili. Evo i Bjela se na neki način pridružio izjavom.
Ali nisu u prvoj liniji. Ajmo malo drugari. Ajmo malo drugari. Koga pozivate? Čekajte, nije ovo jelečki, ne barečki, da ja pozivam bilo koga. Gde ste svi, bre, ljudi? Čemu pričate? Gledate me kao da... Ilite mi proteste? Zašto mene sad to? Pitam te, pitam vas, stojite ovde pred mene. Ilite te na proteste? Bila sam jednom. Zašto nite više puta? Koliko je bilo proteste? Mislite da svi treba da... A šta vi mislite? Ja vas pitam. A ja vas pitam šta vi mislite. Jer mislite da ne treba svi da ima? Ne, kažem, ja to nisam rekao. Kažete šta mislite. Ja hoću da mi kažete... Ma nemojte da se ponašate kao Jugoslav Ćosić, kao da ste na BBC-u. Ne, ne mislim, nego hoću samo da vam pitam. Ne, Jugoslav Ćosić na BBC-u. Pitam ja vas, vi ste građani Srbije. Bili ste jednom na protestu. Gde ste ostali tri puta? Ili ti sad ću zubati? Verovatno hoću. Pa ćete, gospodo, po čemu, gospodin, o čemu pričam? Ili ti vi? Kamerom. Ili ti na protestu? Da. Ljudi, šta vam je? Zašto mene pitate? Vi ste lider pokreta Slobodnih građana. Pustite što sam ja lider pokreta, ja sam lider pokreta 5 dana. Dobro. Nije dobro nego je... Sve koji Jugoslav Ćosić, dobro, dobro. Nije ništa, ništa nije dobro. Da je dobro, ne bi sedeo ovde u 11 ujutru. Razumete? Ono što jeste takođe... Pitajte me, vidite, vi se ponašate kao i ona ekipa koju sam malo spomenuo, a će to da vam uspe? A nema to će to da nam, to će da nam uspe. Učitav ste jedan od redkih televizija na kojoj možda se čuje što opozicijom. Ja sam vas zato pozvala i pitam vas i vi nećete da mi kažete... Kao da su protesti projekat filmski. Dobro. Pitanje života i smrti, gospođi, za vas. Zumite se da ste ja vam pokušao... Ja hoću vama da kažem da vi meni niste odgovorili na pitanje šta vi spremate novo i zašto bi pokret Slobodnih građana trebalo da ojača i na koji način ćete ga ojačati i vi ne želite to da mi kažete. Hoću da vam pričam, ali kad završim neke stvari koje... Da stižem, radim puno para, razumite? Se radimo, to prima tim ljude koji se sklapa, rekao sam, kadrovska politika, osnijemo lokalne odbore, terenske stvari, sad idemo u Kragujevac preko Gornjeg Milanovca, spakovani svi dani. Ja idem u Staru Pazovu na proteste, jer tamo postoji čovek koji je iz opozicije koji koči građane da bude na ulicama. Razumete šta govorim? Dakle, nisu ni politika, ni vlast u sprezi da... A politika je zapravo i narod, čak opozicijona, opozicijni politički lideri nisu u dobrom kontaktu s narodom. Narod nije u dobrom kontaktu s narodom. Evo sad vi koji ste narod, pitate mene koji sam narod, hoćete to da vam uspe. Ne može ako vi doćete jednom na proteste. Razumete što vam govorim? Ali ipak ima kontinuiteta, moramo da priznamo i da više od 40 gradova se priključilo protestima. U trenutku je 65. U ovom trenutku. Tako da nemojte jednom doćete na proteste. Idite na sve proteste gdje god možete doćete na proteste. Da li mislite da je vreme, da kažem, krajnje vreme da se probude građani i da... Vi, gospođe, da se probudite, dođete još jednom. Dobro. I onda postoje još jednom. Onda zatim još jednom. Onda zovite ljude telefonom da oni dolaze s vama. Zovite? A sad moram da idem da potpišem ovaj ugovor sa narodom. Dobro, dogovoreno. Dakle... Doneću. Doneću. I samo nam za kraj recite kada možete opet doći da nam predstavite novine, odnosno program pokreta Slobodnih građana od kada ste vidjeli. Novine ću predstaviti posle 9. Posle 9. februara. Posle 9. februara. Dobro, hvala. Završimo neki kućni, znači prosto postoje neke kućne stvari. Generalno sređivanje. Ne, ono što tako je. Ne mogu sad da vam pričam ništa spektakularno konkretno. Osim ovo četiri glavne odbore, možda čak nije to treba, kažem, lokalno. Ali... Ide se po Srbiju, osnivaju se odbori, to je to. Dobro. Sreće se još isto mišljenika, svuda. Mnogo hvala na gostovanju. Radi se, terenski posao. Mnogo hvala na gostovanju. Zovite me uvijek, molim se. Doviđenja. I